Poseta je upriličena povodom 8. marta, Međunarodnog dana žena. Ministarka za brigu o porodici i demografiju i zamenica predsednice Koordinacionog tela za rodnu ravnopravnost vlade Srbije Darija Kisić je istakla da je jedan od glavnih ciljeva ministarstva podrška porodicama na selu, jer selo pruža mnogo mogućnosti za rad i privređivanje. Da je to tako, potvrdile su i članice udruženja Sačuvajmo selo izložbom svojih proizvoda domaće radinosti. Da je mesto žene sa sela ipak privatna, porodična, a ne javna sfera delovanja, potvrdile su i ministarka i državna sekretarka Stana Božović. Sa velikim zadovoljstvom su, uz asistenciju Suade Ahmetagić i sela Krajčinovići, članice udruženja Sačuvajmo selo pripremile poslasticu Alvu. Zaista sam srećna, evo, ja ne znam da li vi možete da osetite miris, ali evo, šta ženske ruke mogu da naprave u roku od, pa ne znam, ajde, 20 minuta. Ministarstvo za brigu o porodici i demografiju i Koordinaciono telo za rodnu ravnopravnost će i u narednom periodu biti podrška za žene na selu. Ako sačuvamo ženu, ako osnažimo ženu, ukoliko je podržimo, onda ćemo sačuvati porodicu, onda ćemo povećati porodicu, onda će nas biti više i onda će se čuti dečiji osmeh u svim krajevima ove naše lepe Srbije. Priboj je danas primer dobre prakse i zasluge i čestitke za to pobrao je predsednik opštine Lazar Rvović. Da bi na pravi način i zaživelo i selo i da bi se razvio seoski turizam, to je ulaganje u seosku infrastrukturu i mi u ovoj godini planiramo i bit će značajnih infrastrukturnih radova na seoskom području što se tiče putne infrastrukture i svi drugi vidove infrastrukture. Zahvalnost za dosadašnju i buduću podršku izrazila je i predsednica udruženja. Presrećna sam što smo danas imali čast kao udruženje da budemo domaćini dolasku ministarke i što smo čuli podršku svemu ovome što smo do sada uradili i obećanja da ćemo i u buduće biti podržani u svakom smislu da bismo obezbedili što bolji ambijent za opstanak na selu. Sve svoje aktivnosti članice udruženja su predstavile u najboljem svetlu. A širok je spektar njihovog rada na podizanju sopstvenih kapaciteta, proizvodnji voća i povrća i njihovoj preradi, negovanju tradicionalnih običaja i folklora. Tišina je zavladala salom kada je Jelena Novaković zapevala Zasijalo sunce sa Kosova ravna. Veseli se srpski rode, srpski rode zbog slobode. Teškim temama kao što su porodično nasilje, femicid, ekonomska zavisnost žena, neplaćeni poslovi u kući, odricanje žena od naslednih prava u korist muških srodnika, nije bilo mesta na ovom skupu, jer bi se pokvarila predpraznična atmosfera. Poseta je organizovana u okviru projekta Ključni koraci ka rodnoj ravnopravnosti, koji zajedno sprovode Koordinaciono telo, UN Women, Delegacija Evropske unije i Udruženje Sačuvajmo selo.